Večeras nam je u gostima Danilo Bogdanović, čovjek koji je osnovao i vodi klub ljubitelja stripova u Somboru. Evo, on će da nam kaže par reći čim se oni bave i šta je on donio za nas večeras. Dobro večer svima. Prvo bih želeo da vas pozdravim ispred kluba ljubitelja stripova Sombor i da se zahvalim ljubaznim organizatorima koji su nas pozvali da, evo, da se pojavimo na ovom festivalu i da kažemo par reći o nama. Dakle, ja oprostujem što sam zadihan, ja sad stižem iz Beograda sa sajma, zaista sam žurio da stignem, pa mi nemojte zameniti. Klub ljubitelja stripova postoji već nešto više od godinu dana u Somboru i okuplja sve zaljubljenike u devetu umetnost. Dakle, kolekcionare, strip crtače, scenariste i sve ljude koji su vezani za strip. Strip crtači i scenariste afirmisani i neafirmisani. Do sada smo u Somboru organizovali dva strip festivala, izdajemo strip fanzin, osnovali smo u Somboru prvu čitaonicu stripova. Dakle, mesto gde ljubitelji stripa mogu da dođu, da sednu i čitaju stripove koji su u našoj kolekciji. U Somboru smo napravili više promocija raznih stripova, strip albuma, časopisa o stripu, a pre jedno dve nedelje smo napravili prvu promociju jedne zbirke, upravo horor priča. Nastavljamo dalje da radimo, okupljamo i mlade i stare. Evo ovdje ima jedan naš član koji je student ovdje u Subotici, tako da su naši članovi ono što se kaže od 7 do 97 godina. Ništa, to bi bilo otprilike toliko. Ako vas bilo šta zanima, slobodno me pitajte, vrlo rado ću vam odgovoriti na sva pitanja. A ono što smo vam ovdje donili, donili smo samo neke stripove koji se danas izdaju, koji današnji ljubitelji stripova rado čitaju. Bili su na sajmu knjiga, eto, donili smo da ih pogledate, pa slobodno možete doći onoga ko zanima da ih pogleda, pregleda. Sve opet kažem što vas bude zanimalo, vrlo rado ću odgovoriti na sva vaša pitanja. Hvala vam. Vi imate prostorije u Somboru. Gde se te prostorije nalaze i recite nam nešto više kad je moguće doći do stripova i na koji način u te prostorije. Ljubaznošću direktora Gradske biblioteke u Somboru Vladimira Jerkovića, koji je prepoznao naš rad, dobili smo jednu prostoriju u zgradi dečjeg odeljenja Gradske biblioteke Karlo Bjelinski u Somboru. Ona se nalazi na adresi Trg cara Lazara broj 3, a za one koji malo bolje poznaju Sombor, to je mala biblioteka kod Ćelavog trga. Tako se zove poznati Somborski trg koji se nalazi u centru grada. Mi se okupljamo jednom nedeljom od 10, pa formalno kažemo do 12, ali ostajemo mi do 1 i do 2, jer imamo zaista jako puno tema o kojima razgovaramo na našim sastancima. Ono što je specifično za naš klub, uspjeli smo da ostvarimo saradnju i sa mnogim izdavačima stripova iz Srbije, tako da za naše članove uspevamo da nabavimo neke stripove po nekim smanjenim cenama u odnosu na ekonomske cene za koje se mogu stripovi kupiti u knjižarama, na trafikama ili stripanicama. Eto, to je. Znači, ovo što je večeras izloženo, sutra i narednih dana će biti pojačano, tako da ćete moći ovdje na ovom štandu da pogledate i šta vas interesuje da pitate Danila neka pitanja. Hvala vam.